Jedan od najsavremenijih skenera u Srbiji nalazi se u Vršcu, u Poliklinici Cukanić. Pregledi se rade na 64-slajsnom skeneru. Standardni pregledi glave, grudnog koša, abdomena, karlice, kao i muskuloskeletnog sistema, uključujući i sve segmente kičmenog stuba i ekstremitete, zatim kompletnog vaskularnog sistema, CT angiografije. Vanstandardni pregledi se rade na potpuno neinvazivan način. CT koronarografija, CT kolonografija, CT urografija, CT bronhografija. Poliklinika Cukanić, Milana Tepića, 34. Ovogodišnji festival je, ima ime Svedočanstvo vremena pod tim imenom. Sve ove predstave koje je selektor odabrao korespondiraju sa današnjim vremenom i sa današnjim situacijama i odnosima u društvu. Pozivam vas, dođite, predstave su veoma kvalitetne i jako prijemčeve za gledaoce. I komedija, i drama, i dramatična komedija, počevši od naše predstave Larry Thompson, Tragedija jedne mladosti. Pozivamo vas da dođete i da se družite sa nama. Na festivalu ove klasike Vršačko pozorišna jesen, jednom od značajnih festivala u državi, mi smo nekako uvek bili u nekoj nezavidnoj situaciji, jer pravimo namenski predstavu za festival i premijera nam je na samom festivalu. Svaka premijera nosi neku posebnu tenziju, tako da ima dosta predstava koje su svoj pravi život stekle tek na nekom 7., 9. ili 10. izveđenju, a premijere nisu bile baš najbolje. Mi smo imali do sad, nam to nije bilo lako jer smo premijeru igrali uvek na festivalu. To je srećom od prošle sezone promenjeno, jer u konkurenciji čuli ste kakve predstave dolaze. Primera radi, mi se nadmećemo sa Narodnim pozorištem iz Beograda, koje ima 90 glumaca, isto toliko tehnike, nas ima 10 puta manje. Pritom oni izbace 7 premijera i od tih 7 odaberu najbolju i pošalju na festival. Mi imamo jednu koju namenski radimo za festival. I u tako neravnopravnoj, da kažem, borbi, uslovno rečeno, ipak uspevamo da ostvarimo zavidne rezultate, nekad individualno mi kao glumci, nekad kao kolektiv, kao prošle godine što je bilo sa Falstafom i Veselim ženama, gde smo dobili nagradu za kolektivnu igru. Tako da, eto, naša radost kao ansambla je to što smo predstavu već igrali i mi sada više ne igramo premijeru na festivalu. Dobijamo jednu određenu opuštenost i izvođenje bude značajno kvalitetnije. To je ono što je dobro i što ide u dobrom smeru i što se pokazalo kao odlična formula. Tako da, trudit ćemo se da iskoristimo i ovaj put tu prednost domaćeg terena i evo, pozivamo sve, i one koji su gledali Larija Thompsona i dopala im se predstava, da dođu i da pomognu svom gradu i svom pozorištu da se predstavimo u najbolje mogućem svetlu. Hvala vam. Meni je posebno zadovoljstvo što igram predstavu Larry Thompson, Tragedija jedne mladosti, koju sam nekada igrala u srednjoj školi, koja je tada napisana krajem 90-ih, ali je vrlo aktuelna, vrlo korespondira sa situacijom nemanja, nestanka, pomaganja, pripomaganja i ono, budimo dosetljivi u pozorištu, što smo bili krajem 90-ih, a nažalost, ništa se od toga nije promenilo. Čak i aktuelna situacija vrlo podsjeća na kraj 90-ih. I naravno imam težak zadatak zato što se takmičimo sa neverovatnim predstavama iz celog regiona. Veliko zadovoljstvo mi je što smo imali divnog reditelja koji je vrlo veliki gospodin i mnogo je lepo sa nama radio. Imam mnogo malo gospode u pozorištu i imam pored sebe divne mlade glumce. Pre 13-14 godina sam na ovom festivalu osvojila nagradu za najbolju mladu glumicu. Sada su u toj konkurenciji, odnosno u tim godinama, mladi glumci koji igraju u ovoj predstavi. Ja se iskreno nadam da će neko od njih, a svi su odlični, poneti nagradu za najboljeg mladog glumca. I pošto je ovo 29. festival,
Naravno, pozivam vas da dođete svi, da pružite podršku cijelom festivalu, pozorištu, gradu Vršcu, ali i cijelom regionu, zato što su ovdje najbolji predstavi iz regiona. A nadam se da će sljedeće godine za 30. festival da bude svetlost. I neka bude svetlost sljedeće godine i neka nam ona ne fali. Ali kako me primio taj Užičan iz Logoraš, sad si mi to rekao, nisam znao. Ja u ovom parkiću gdje si ti sedeo sad, da. Tu 50 metara je spomenik Žarku Zrenjanin, koji je odavde. Dođem iz Beograda, ne znam zašto sam bio u Beogradu. Dođem iz Beograda fićom i tu se negde parkiram. Trebalo je valjda nešto još da kupim, da uradim, ne znam šta je trebalo. I ja tog čoveka vidim tu, pored tog spomenika u tom parkiću, s jednom crnom, lepom ženom, ovako. A sa njima jedna druga žena koju ja poznajem. Žena nekog vršačkog glumca. Ne znam da se sećaš one Ženje Petković, što je igrala u ono, kad je onaj Zarić bio njen muž, kad je za mašinom šio on umjesto nje. Da, da, da. E, to je ta mlada glumica iz Vršca i ovo je njena majka, koju ja znam. I njenog oca sam znao. Ta Ženja Petković je, mislim, bila i moje godište. Nismo išli zajedno u školu ili nešto mlađe. Ja vidim tu ženu i javim se. Tu ženu koju ja poznajem. A taj muškarac i ta njegova žena koju sam kasnije upoznao, onako stoje nezainteresovani. Ja pitam, ko su vam gosti? Pazi ti to kako se krug zatvara. Kaže, to je moj zet iz Beograda, a ovo moja sestra. Ja dođem i upoznam se, znaš. A ja sam već novinarski radoznao, ljubopitljiv, rekao, šta vi radite, gde ste? A on onako, znaš da je bio on povučen čovjek, onako, nije voleo da se hvali. Ja sam u politici, a ovo rekao, mene interesuje politika, rekao, kako bi bilo zgodno da ja sa nekim, da mi obezbedite, da dođe kod mene iduće nedelje. Jebote, ja sam, dođe kod mene, a pazi, ja ne znam ni ko je on. Znači, ja ne znam ko je on, on je naimenovan od CK, tako. Pitam posle ovu ženu, njene. Pa kaže, on je direktor, glavni urednik, a radi u politici, kao on je prvo se osvedočio u politici, ne znam gdje, odakle je bio dopisnik iz neke prestonice svetske. I ovaj, kaže, on je Boža Bogdanović, Boža Bog. Ja kažem, ovo mi oci Danilović. Ajde idemo, reko, tog Bože Boga i ti i ja, reko, da vidimo šta možemo da uradimo, da idemo da razgovaramo. On kaže, ja imam vezu Milenka Matickog, reko, to ti nije neka veza, jer jeste Vršćanin, ali nije na, ima još jednog Vršćanina i oca. Dobro, reko, ajde idemo zajedno u Beograd i ja odem kod Bože Boga u kancer, ti znaš kako je. Da, da. Ona je predsoblje, pa Ljilja, pa ko je bio već tamo, pa kabinet. Tu su svi glavni urednici bili. I opet mi se osuše usta od... Digo mi se pritisak, sve strašno. I ja odem. Hoćeš, ti si naš saradnik, kaže on. Da, rekao. Hoćeš da budeš dopisnik. Mi u tom kraju nemamo dopisnika, ali sa sedištem u Pančevu.
to je sad mislim Pančevo, sa sedištem u Pančevo, da budeš iz Južnog Banata dopisnik. Ne izvršten. Rekao, može. Može, pa šta bude? Ja kažem ovom i oci, i on je bio kod nekog tamo. Ovi kažu da podnese molbu. Tad se molba podnosila, je li tako? Kaže, i meni su rekli. Pazi, isti dan. Znači, isti dan smo bili na razgovoru, podnosimo molbe, mesec dana, već kako, koliko treba. A oni su objavili konkurse i u politici, i u politici ekspres. Konkurse, samo što nam slike nisu stavili. Znači, uslovi, nema niko drugi taj uslov, samo mi, nas dvojica. Nemamo neke previsoke škole, nemamo neke, razumeš, doktorske diplome, funkcije, nemamo ništa. Znači, onako kako smo mi, ko smo mi, njemu i meni u isti dan objave konkurs. Znači, on i ja smo u isti dan i primljeni za stalni radni odnos, on za politiku, ja za politiku ekspres, ali iz Pančeva. Ja ne znam da li on iz Vršca i on iz Pančeva, ja mislim. Nije bilo dopisnika, jer je njima bilo bitno da bude veliki centar. Vršac je mali, relativno mali, a Pančevo je industrijski grad, kao što je bila tvoja Smederevska Palanka, je li tako? I mi budemo primljeni. Već tad nije bio šef dopisništva Zoran Boškov, jer je volao malo da popije. Stiže glas, u vinu leži spas, ko vino ne pije, taj nek se ubije. Iz Vrsa stiže glas, u vinu leži spas, ko vino ne pije, taj nek se ubije. Ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena. Ko vino ne pije, taj nek se ubije, ko druva ne puši, taj nek se ubuši. Ko vino ne pije, taj nek se ubije, ko druva ne puši, taj nek se ubuši. Ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena. Kad čujem tambure, ja skočim na bure, poručim litru dve i pijem do zore. Kad čujem tambure, ja skočim na bure, poručim litru dve i pijem do zore. Ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena. Gospodin profesor izašao na prozor da vidi bratiju gde pije rakiju. Gospodin profesor izašao na prozor da vidi bratiju što pije rakiju. Ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena, ej, cavica, cavica rumena,
da je čaša flaša, da je flaša bure, da je bure more, ili bi do zore, da je čaša flaša, da je flaša bure, da je bure more, ili bi do zore, ej cavica, cavica rumena, ej cavica, cavica rumena, ej cavica, cavica rumena, ej cavica, ča. Vinca iz Vršca. Gledaj šta sam našao novo u našoj prodavnici ovde pored televizije Lavde, ima svašta, u stvari nema šta nema, jel tako? Kaže ovako, upoznajte Vršačke planine peške, pešice, pardon, peške. Ovde gore na engleskom, to isto ili nešto slično, ja neću sad da čitam, ali to je zove naše strance kad dođu, razumeš, pa da se ne pogube na bregu, kao da se naši Vrštani ne pogube na bregu. Doduše, ne baš svi, jer naši Vrštani najviše vole da idu na naš breg sa autom, razumeš? Slaviša, Crveni krst, pa neko ode do planinarskog doma. Di si bio? Bio sam na bregu. Samo što je izašao iz auta i ušao unutra, mislim kao on je sad bio na bregu. A taj breg, ljudi da vam kažem, pa mi imamo zlato u ovu našu varoš. Idemo na Zlatibor, tamo je dobar, kaže, vazduh. Idete u grad, Zlatibor je grad, Zlatibor nije planina kao što je nekad bila. Vrštanske planine su prave, razumiješ, imamo tu ove ruže vetrova. Pa tu nema gripe, nema kjevice, nema ni ovih, kako se zove, ovih virusa i tako dalje i tako dalje. Čak svi doktori znadu i u Beogradu šire da je Vršačko brdo, ili kako ga mi zovemo, a planine su u stvari najzdravije za deci i za sve one što imaju probleme, razumeš, sa srcem, sa disanjem i tako dalje i tako dalje. Ali ja sad neću vam o tome da pričam, nego da vam objasnim šta možete da kupite u ovu našu prodavnicu. Mapa znači da upoznate staze po našem bregu, da malo zađete u šumu, da volite prirodu, a ne ono kad krenete putem, pa posebno nekih dana kad se sjati cela varoš gore na breg. Pa nemo, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan. Hoćeš zarad sebe da odeš, na primjer, negde sa strane malo, jaz da to nije lepo, ali ekološki, ne možeš u toliko ljudi, ali ako idete ovim lepim stazama i da upoznate Vrštanske planine, ova mapa će da vam pomogne. Evo, ja ću sad malko da ovako otvorim, da otprilike vidite kako to izgleda. Sve je ucrtano. Sve po bojama, razumeš, i stazama kuda možete da dođete i gde da idete i kuda da idete i da se ne izgubite. Vi mislite da ne možete da se izgubite na Vršačke planine? Još kako možete? Zašto ja stalno iniciram Vršačke planine, Vršačke planine? Pa zašto? Zato što Vršačke planine, koje nemaju veze sa Karpatima, da vam nešto kažem, to iskreno, to su naše samo kakvi Karpati, oni su, vide se do duša, ali nemaju veze. Naše Vrštanske planine imaju 4 vrha veća od onih na Fruškoj gori. Pa da li je to lepo da znate? A ne da ne znate, na primjer, kao Fruška gora, Fruška... Dobro, Fruška gora je lepa, ne mogu da kažem. Imaju i manastire silne. Mi imamo istina samo 2. Ali su naši Vrštani bogobojažljiv narod, razumeš, i tako da mi to tako nekako nadomestimo. Kuda god da krenete po Vrštanskom bregu, ako želite malo da upoznate naše šume, naša brda, jel tako, ova mapa će da vam pomogne. Ja sam se često šetao, jezda sam lala, ne vole baš da se pentradu tamo, više vole ravnicu, nema veze. Ali, ko voli da zdravo živi i da upozna ovu lepu prirodu, može da koristi ovu kartu. Ja sam je upoređivo sa onim što ja znam, kud sam se ja mlatarao po tim šumama i mogu da vam kažem da je dosta verodostojna. Ako dobro znate da čitate, nećete da se pogubite. Sve, dakle, imate ovde. I kako se koji vrh zove, i kako da dođete do njega, i gde ako ste žedni možete da popite vode, imamo mi izvore na ovom našem brdu. Znači, sve vam je
tu. Samo treba da dođete da kupite, da se ne zagubite po tim našim šumama. Ja već jesam. Ali zato sad imam i ovo. E, nije to sve. Imamo mi još raznih mapa, razumeš, planova raznih gradova. Imamo beogradske mape, novosadske mape i ostali gradova u ovoj našoj lepoj zemlji, da se ne pogubite. Pa i vršačke mape. Zašto? Mislite da vam ne treba? Pa malo, malo menjaju se imena ulica, pa možete da se izgubite, ne znate više kako se koja zove. Da ne pričamo o Beogradu. Kupite naše mape. Šta ovu? Da se lepo šetate po našem bregu. Šta ove druge? Da idete u Beograd. A ne onako ko naši kad krenu kolima pa pređu Pančevački most, parkiraju auto i onda kao idu u Beograd. Nemaju pojma kuda da idu, razumeš? Sa našim mapama sve će da vam bude jasno. Kao na dlanu. Kakva je razlika između Austrije i Austro-Ugarske? Austro-Ugarska je produkt raznih reformi u 19. veka, pokušaja da se održi integritet, celovitost, a to te Habsburške monarhije, kako je zovemo, da. Koja je bila sve samo ne jednostavna tvorevina. Da. Pa da, to je bio Frankenstein. Pa da. Od države. Pa da, jeste, Frankenstein, kao su i sami Habsburzi odavali utisak nekih, razumete, javetinja po izgledu. Zato što su imali nasadne, dosta nasadnih bolesti. Jer su se između sebe venčavali, pazite, rođaci u drugom, trećem kolenu bilo, svega i svačega. I to je interesantno. Jeste, jeste. Pazite, kakva, kakva dinastija, takva i država, Frankenstein. Mislim, dok su sve ostale nacije u okolini beležile neku tesnu integraciju, Pruska, na primjer, koja je preteča današnje Nemačke, Francuska, Engleska, znači sve su beležile neku, da tako kažem, nacionalnu integraciju, znači jedan jezik, jedna nacija, jedno pravo u Austro-Ugarskoj. Vi ste imali neke ostatke ranije. Austro-Ugarska je zapravo zemlja koja je najduže čuvala tradicije srednjega veka. Zato što dok je u ostalim zemljama plemstvo kao status, da. Nasadni status, manje više ukinuto ili, ili na neki način nulirano. U Austro-Ugarskoj, pogotovo u Mađarskoj. U Mađarskoj tek 1945. kad su došli komunisti, plemstvo je ukinuto kao neki društveni položaj. Status. Da, status. Znači, niko nije imao pravo da na temelju toga postane, ne znam, direktor nekoj ustanovi. A šta znači taj plemeniti? Plemstvo? Šta? Plemstvo, plemstvo je... Plemstvo, pa evo imate... Kako je ono stvoreno zapravo? Plemstvo... Rođeno. Da, plemstvo, da, ima različite tumačenja, pošto, pazite... Nemamo izvore za svaku pojedinost, da, da. Ali imamo tumačenja koliko hoćete. Mi možemo na osnovu nekih kasnijih slučajeva, evo recimo slučaj Henemana koji je bio vršćanin, koji je 1788. imao svoj bravado, odnosno herojski moment, da. Kada je uspeo da odbrani Vršac sa 40-ak ljudi i u 75. Ta cifra varira. Da, da. Da, i njegovo ime se spominje i diplomi, vršačkoj diplomi. I, Henemann. Da, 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 Henemann. Znači, on je udario, da tako kažemo, odnosno, on je taj koji je dao poslednje, poslednji argument zašto Vršac treba da bude slobodni kraljevski grad, mislim, svojim podvigom. Dobro. Više podviga, četiri je značajna podviga u kojih je Vršac ostvario status povlaštenog grada. A Henemann je jedan od njih, mislim, ljudi pod njegovom komandom. Kontrolom. A on je kao nagradu za svoje herojsko delo dobio plemstvo i njegova porodica je takođe dobila plemstvo. Znači, šta to znači? Neko vas
ne znam, čime ili kako, da. Neko vas znači, neko, proglasi ne... plemstvom, neko vas proglasi, ne znam, posebnom vrstom. Jeste, to, na, o tome odlučuje, proglasi? O tome odlučuje kralj, ugarski kralj, odnosno koji je objedinjavao funkciju, ovaj, austrijski car, i on je osoba koja potpisuje, da, razumete, kao predsjednik države. Da, ukazom nekim. Da, da, ukazom nekim. Ne, dobro. Znate li uvek da odličja, odlikovanja deli predsjednik države. Tako niko je. Drugi. Naravno, neke niže instance preporučuju ljude za te ovaj, odličja. Kandidate. Pa da. Tako i Henema. Znači, njega je predložio neko iz njegove okoline ili neko od austrijskih oficira, koji se nisu baš ponali herojski u tom momentu. Da, da. Zato što, pazite, to kažem ljudima, Vršac ima, dakle, mnogo razloga da se ponosi svojom istorijom, zato što on jeste nominalno potpadao pod upravu nekih drugih instanci, razumete, nije imao status autonomnog grada, kao neki grad, kao na primjer Novi Sad, koji je imao status obnog kraljevskog grada ili Sombora. On je bio, dakle... Privezak Temišvaru i... Pa da, može se tako reći, privezak Temišvaru... Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel' tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Došao Lala sa njive, razumeš, i pravo s vrata pita Sosu, jel' Soso, jel' ćemo prvo da ručamo, pa da vodimo ljubav, ili ćemo prvo da vodimo ljubav, pa onda da ručamo? Kaže Sosa, Lalo, kako ti hoćeš, radi kako hoćeš, ajde pa da ručamo. Gledaj! Došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel' tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Što ste me nahvatali ovde da pričam, šta da pričam, unučno da pričam, oni su divni, ljubi, baka, da, šta da. Još, dobre, djaci, do. I šta pa dobro, pričam, pa to ima smisla. Šta to ima smisla? Pa ima smisla da su nasledili nešto od bake, od deke, od porodične. Ima, naravno, evo, od porodične. Moja unuka svira klavir, o tom potom. Nek, hvala Bogu. Pa da. Vi ste, gospođo, izjavili da ste u penziji, a zapravo niste vi u penziji i nikad nećete ni biti u penziji. Penzija, da vam kažem, što se penzije trajna, tiče... Trajna, nadolika. Ne, pa penzija, šta znači to penzija? Pa ne, znači, da ne... To ste izjavili u jednom časopisu, gospođo. Pa ne, znači, jel? Da. Pa nemam pojma. Znači, to, da, da, ja primam penziju, to da. Znači, nacionalno. Ja sam... Nacionalno. A zaslužili ste? Pa ja imam status umetnika, primam toliko koliko sam plaćala celo života i to, ali to... Znači, država umetnike... se nije baš... Pa nije. Prema vama pa ponela ne, ne, onako. Nema veze. Koliko sam... ste... Pa služili ste joj pošteno. A znate, u jednom momentu kada je bila odluka da li ja treba da budem istaknuti umetnik ili ne,
oni su, otprilike se ispostavilo da to treba da bude neka socijalna kategorija, da li imate više od jednog stambenog prostora, da li nemate sredstava za život. Ja kažem, ja nisam socijalni slučaj, izvinjavam se, to bi bilo potpuno idiotski da radim tolike decenije i da kažem, ja nemam ništa. Zašto si onda radite? Pa sigurno. Tako da nisam da budem socijalna kategorija, da, i zato nemam toga. A dobro, ja, oni jesu socijalni, 50.000 je nacionalna penzija, to je jedan honorar vaš. Pa dobro, ali moja penzija je mnogo manja. Od te pa, nacionalne, ali zato redu. Taj duh mladalački i to što je nosilo na sceni, preostalo je u vama. Dok Bog ne kaže drugačije. Dok Bog ne svima će Bog da kaže drugačije, svima će Bog da nikad bude ne znam, krajnji sudija. Tako je. Tako je to. Tako je. Družite se sa kolegama, koleginicama. Niste imali neke... Ne, ja nemam s neprijatne kozice, situacije. Ne. Ja ne. Vi ste jedna od retkih koja ima taj odnos prema svima. Zašto? To su moje... Ja njih sretem. Šta mislim? Zašto mi imala s njima kozice? Mi se sretemo i smejemo se, ispričamo. Pa, naravno. Ali ove druge se između sebe... Ne vole nešto da bi bile na... Nemam pojma, da bi se kažem, one... Da li je to tako ili to... Šta im je ideja, da. Ja stvarno ne znam, poznavajući kako se sad piše i... Da, šta je prevashodno sad? Ja nemam pojma. Znači, dobro, ali ja volim što je to stara jugoslovenska scena, što ste vi jedan primer kako ste samoodrživi... I kako se i dan danas... Samoodrživa, tako. Da, samoodrživa i kako se i dan danas kotirate i svaka čast Goco Lazarević. To ti pričam. Eto, tako, dobro. Kako mi sad treba da izgledamo lepo kad izađemo. I šta fali? I šta fali? Ništa ne fali. Ništa ne fali. To vi možete da... Vi šljaštite vašim glasom i vašim stasom kao devojčica. Ništa za to. Evo, sad prelazim na kukije. Prijatno, hvala. Mile davne, usno mene, prošli život svoj. Je to dobijaju samo ljudi koji dođu u posetu ili se svim pčelarima stavljaju? Za sve ove koji žele da pomognu sad. Pa evo, sad ćemo mi pomoći malo marketinški, čisto da pokažemo kako se med cedi, je li tako? Koji nas u principu brani od pčela. A ovo je šator, ovo je Brenin šator. Zovu ga Breninim šatorom, ali je u stvari on samo budete mirni, mirni i da snimamo i da ćutimo. Ne moramo da ćutimo, vi ćete da pričate. Znači ovo je ono što se izvadi iz... Ovo je jedan potpuno pun ram, pčela ga je napunila, pogledajte. Pčela ga je napunila kompletno, s jedne i s druge strane. Evo, pogledajte kako to izgleda, kako je ona to uradila lepo i baš pedantno. Baš je jest, vrhovski. Ga... Evo, ja to sad otvaram ovako, ovim nožem. Dobro. Sečem, skidam. I šta je skida. To što se sad skida? To su ovi poklopčići kojim je ona zatvorila saće. Znači, to je vosak koji mi odvajamo sada, odsedimo od meda ovde, posle ga pretapamo i koristimo ga dalje u proizvodnji. Odradimo satne osnove pravimo od njega, koje je posle u nove ramove može se žvaće, jeste, je. Da. Evo ja onda dodatno s ovom viljuškom, ovo što ne mogu da zakačim s nožem, moram da otvorim. To je baš interesantno. Da, znači... Operacija. Da, ovo sve čistim da ne bi smetalo tamo u košnici. Od istopljenog voska, od kako dobijemo table, znači to su... To je znači od ovog voska... Jeste, to se pretopi, ide na presu. Naprave se, znači to mi zovemo satne osnove, odnosno to je neki početak sa utisnutim tim početcima, znači tim ćelicama koje su sve istog oblika i isto su ove radiličke. Onda pčela samo to praktično nadgradi njenim voskom, napravi te ćelije u koje posle odlaže nektar, kako koji stajanjem i daljom pčelnom preradom postaje med. Ide u vrcaljku.
sad te ramove stavljamo u centrifugu. Sad, ili ako hoćete latinicom, onda vrcaljku. U vrcaljku, da. Ovi naši ljudi kažu vrcaljka. Da, centrifuga, vrcaljka. Da. Kako se nekada centrifugiralo, kako se nekada... Nije bilo ovih mašina. Ručno se to gnjavilo, ručno. To je bio onaj... Gnjavilo se. Je baš bukvalno gnjavilo. Ovaj, kasnije kako se ovaj, tehnika razvijala, onda se ovaj, konstruisane su te centrifuge koje ovaj, okretanjem putem centrifugalne sile urade to da med iz tih ćelija izađe, zalepi se na zidove, centrifuge i onda se dole slije i na slavinu se med toči. A ovako, kao rakijica i kao... Otprilike tako, on sad izgleda kao rakijica jer je izuzetno, izuzetno toplo i med je redak. A zbog toga je redak? Praktično da je desetak stepeni ovaj, hladnije, on bi se ovako samo vio i... Kao jedna masa. Ovo što ste malo pre videli, kompletno zatvoren ram sa obe strane, znači zapečaćen, to je garantovano da je med zreo, da je on odstaje u košnici dovoljno vremena koliko treba da provede u košnici. Međutim, danas, pa možda ima i više. Možda ima i više. Možda ima i više, da. U ovoj ravnici, tako da... Dobro, tamo vam je lepo dok ste, ali vam je noću hladno, je li tako? Pa, dok ste na Homolju i dok ste... Osveže, boga mi, tamo je već popodne, kad zađe sunce, već bude ovaj... Dobro, u stvari, ne morate ni idete na more, je li tako? Ne morate da idete na... more, a kad završimo ceđenje. A kad završite... Već do kraja nedelje. A hoćete li? Ćete stići za sezonu morsku? Stići ćete. Najlepše je u septembru. Septembar, jeste. Jeste, mi završimo tad poslove. Da, i septembar je i na moru lep. Jeste. Tamo nema mnogo turista, a voda je topla. Znači, ovo je sad... Evo, pogledajte, ovo je polen koji je pčela, znači, spremila, unela je, znači, usađ. Toga vi otkrijete tek kad skinete ovo. Pa, znam, vidimo, to se vidi inače ovako, ali to će ona da potroši, znači... A to je šta za? To je takozvana perga, to je u stvari polen ona donela, preradila ga i sabila ga u ćelije svoje. A zašto? Za prehranu svoju? Da, za svoju. A ona koristi za hranu. A to je njoj hleb. Ona ne bi mogla da opstane. Ona ovaj, polen koristi kao što mi hleb koristimo i kad bi... U svaku vrstu jela, ili tako? Onemogućimo da unese polen u košnicu, bukvalno ne bi mogla da preživi bez polena. Samo na medu nema šanse. Polen inače koriste mlade pčele koje... Ovaj, a i polen je i jedna vrsta... Koje hrane tako... maticu i one ovaj, jedu polen, kombinuju ga sa medom i vodom i onda ovaj, prave hranu kojom hrane male larvice iz kojih se ponovo... A kako vi izdvajate ovaj polen iz... Posle ću vam pokazati na hvatačima polena. Znači, dobro, šta je upala jedna? Da, uletela je. Uletela je. Dobro, ali neće, ja sam miran. Recipo, ovo su pčele koje su došle da kradu. Ovo, što ovo su kradljivice ove oko. To su pčele koje su namirisale med i one su ušle u šator, ali sad je problem da izuđu. Ali to su isto vaše, tako? To su isto naše pčele koje imaju nagon da prikupljaju nektar. Da li je to iz ovih naših kanti, iz našeg šatora gde mi cedimo, ili ovaj sa nektara cveta, to je njoj sasvim svejedno, njoj je bitno. Niste da donesu. Niste brojali koliko imate pčela? Mnogo. To je mnogo, teško izbrojati. Pa recimo... ima ko Kineza. Pa otprilike jedno 30.000 do 50.000 ima u svakoj košnici. Mile davne, usno mene, prošli život svoj.